gledao sat, on sad gledao sat i kune me i sorry bro. Sad ću vam snimiti auto i sve s polja i to isto na ovoj pumpi i mokar i nema veze i volim vas. I ovo je moj auto. Auto je BMW 123D Coupe, 205 konja, nadam se da vam se sviđa, pišite mi u komentarima kako vam se čini, da li biste nešto menjali, šta biste radili, imamo neku